Ćao drugari, sigurno vam se dešava kao i meni kada kosite travu da kosačica ne može do svakog dijela da dođe, što naravno vidite i na ovom snimku. Ja sam to odlučio da riješim tako da sam uzeo jedan trimer, u pitanju je inače Einhell GCET3023 trimer koji inače ide na struju. Neke bitnije specifikacije ovog trimera jesu da radi na napon od 230-220 V, da ima automatski sistem doziranja strune, tako što ima na dnu jedan prekidač, onda ima jedan izlaz za strunu i to su neke otprilike najbitnije specifikacije ovoga trimera. Pa hajde sada da vidimo šta se nalazi u samoj kutiji. Evo, sada ćemo da ga otvorimo. Unutra se dobija uputstva sa nekim dodacima, to ćemo kasnije da pogledamo. Tu nam se nalazi i sam trimer i u kutiji više nemamo ništa. Pa hajde sada da sklopimo ovaj trimer. Unutra dobijamo trimer koji se nalazi iz dva dijela, ručica za isti, kao i zaštita od trave i papirologiju. Evo, sada trebamo da sklopimo sam trimer. Papirologija nam ne treba. Prvo ćemo da ga sklopimo. Da, i u kutiji se inače dobija i ovaj šaraf koji služi za sklapanje samog trimera. On se samo privuče ovako. Tako. I sad trebamo uzeti šaraf. I trebamo stegnuti. Ne prejako, pošto je plastični navoj. Dovoljno. Sada ćemo da stavimo ručku. Ona se ovdje skači. Znači, samo je navučemo. Tako. Sada trebamo da stavimo zaštitu od trave, ali prije nje, da nam bude kasnije lakše, mi ćemo da skinemo ovu zaštitu od strune koja se drži ovdje na selotejpu. Evo ga, sad nam je tu slobodna struna. I sada trebamo da ovo samo ubacimo u ovaj žljeb. Samo da ubacimo žljeb, ovako, i ovdje da zavrnemo ovaj šaraf. I sada imamo sklopljen trimer. Evo, pokazat ću vam ovaj sistem za samo doziranje ove strune. Ovdje se samo pritisni i struna izađe. Pa hajde sada da vidimo kako ovaj trimer radi. Ovaj trimer je za moje potrebe fantastičan. Ja ga vama toplo preporučujem za ovakve neke detalje u vašem dvorištu. Hvala vam na gledanje ovoga videa i mi se vidimo u nekim od mojih narednih videa. Ali da, zaboravio sam jednu jako bitnu stvar. Ja ću sada da odem u doobličnije prodavnice i da kupim sebi naočare jer je veoma bitno da imate dobro i kvalitetno obezbeđenje pri radu.